Poljska državna agencija za naoružanje saopštila je danas da je država potpisala ugovor vredan 2,6 milijardi dolara o kupovini dodatnih 150 K9 haubica od Južne Koreje. Agencija je dodala da će Poljska kupiti još 6 samohodnih K9 haubica 2025. i 146 haubica verzije K9PL 2026. i 2027. godine, preneo je Reuters. Ugovor poljske i južnokorejske kompanije Hanwha Defense uključuje paket obuke i logistike kao i isporuku značajnih zaliha municije kalibra 155 mm. Ugovor podrazumeva i radove na održavanju i modernizaciji, gde će se izabrati delovi haubica koje će kasnije izraditi poljska odbrambena industrija. Poljska je potpisala okvirni sporazum o kupovini 672 K9 haubica u dve različite verzije, navela je Agencija za naoružanje.